Akegbaro, pozdrav, komo plako marici, su kole skoro bija to. Pozdravljeni na olekale giređe, nama da mangela kaj gilimo pravo. Preska pred eksati, ukuštiljam to sve, vam imamo dilveri. Teš kripingjam nešto, znači imate zamerine. Hem normalno kol o krali taro romano stilio terkani. Hem svoje kjer imamo pravo Roberti taro Dizeldov, kol o krali taro srpsko stilio sevo. Ajmo dilveri. Dok je otac bio živ, bio živ, bio živ, ostala mi uspomena. Imao je mnogo nas, čeri i sinova, i učio deci pošteno da žive. Ponekad bi popio, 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 kasno kući stizao. Jorgan bi otkrio i suzu pustio i svojoj deci redom sve ljubio. To je život, deco moja, čuvao vas Bog. I po dobrom upamtite oca rođenog. To je život, deco moja, čuvao vas Bog. I po dobrom upamtite oca rođenog. Zdravlje, brate moj.